Gde ste ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas sadimo izazov ko se poslednji onesvesti u mediteranskoj toploti dobija 150.000 evra. Ja ću namjerno. 30 stepeni imkin. Samo što je 42 stepena. Ne, ne znam, 50. Dobro je oblačno je napolje, vidite šta. Nećemo se toliko spržiti. Dobro je. Možda ćemo i uživati danas. Ovo prvi put u životu vidim. Kako si iscurlo, vale? Da. Damn, sve iscurlo. So thirsty, man. What the freak? E, svašta sam mislio da ću doživjeti, ali Kristina koji maze pticu, koja je žedna. Ne. Ne moraš da budeš lep, da bi za mene bio pravi. Ne moraš da budeš moj, sve jedno mi se. Drink, bro. Drink, bro. He's better. He's free. He's better. Kristijan nije heroj kojeg mi zaslužujemo. Kristijan je heroj koji je nama potreban. Da po meni slikaš ti pejzaže golim rukama. Pomešaj ove noći crnu i slatu. Po mojoj koži slikaj kao po platnu. Diraj me usama po celu i zlatu. A onda sadi me u raz. Pomešaj ove noći crnu i slatnu. Po mojoj koži slikaj kao po platnu. Diraj me usama po celu i zlatu. Evo, lijepo smo se smestili. Ali ja želim da idem tamo. Ako možda znaš da je dobra ideja, Kristijan, prvo što pite si osiguran. A, shit, moram ići preko vode. Ponao sam drona, da. E, pazi onda, ne može da spadniš. Mislim da je ovde dosta plitko. Au, brat. Ne znam koliko je dobra ideja ovo. Me ako se ovo potopi, samo ću ja plačem. Pa drži ga onda ovako. Držat ću ga da ovo. Laganica, a? Baš polako idem. Tek. Ne. Ooooo ne. To je jako loš izlijelo i ceo si mokar, brete. Znači ako ja upadim, to je to. I nemoj na veliki kamen idi, to sam pogrešio. Aha. Dobro. E, to te nemam, čekaj. Sad ako padem, samo ću razbiti glavu. Ja mislim da sam ja smotaniji od nas dvojca. Stani izlagano kad on ide. E, pa staj opet. Daš trajimo u papučama. To traje iz 10 minuta. Ko da igramo šah, vrate. Svaki kamen proveravamo 5 puta. A gde ostali? Niko ne ide ovuda, samo mi. Aj ti spopni pa mi javi šta je tamo. Jel može brat tu da? Može. Može, a? Kamen je, znači brate, ko? Oštro je jako, a? Oštro, ko? O, brat. Ako padnem iz greba će se ceo, a? Ali, ovo sve oštro, brat. Daj. Viš da nije teško. Viš da ošte nije teško. To je to. Na samom kraju slaviš nogu i padneš. Znaš da ovo možda jedeš? Au! Oh, damn bro. Kamenom ga prepoloji bre. Ugađaka čaka. Njam. On mi nekako slinav izgleda, nećemo ovaj. A dobro je. Anja! Tata! Uvijek! Što nisi tako da u oko obratno? Sve mi, ostalo mi na ustima, vrate. Obično kad radim ako neke glupe stvari, god se mi kaže, nemoj Dario. A spoštinjem s Kristijanom, idemo rizik do kraja, nepotrebni. Kao po platnu, tirane usama po celu.
Znači, ide skoči. Nisam osjećao, rekao sam. Gledaš tamo, bilo na propeleru svo vrijeme. What? Damn, bro. Dobro, se nije negde zakopčao zapetlja. Nije se zakopčao, uff. Au, brate, sad ide težak deo. Dođe mi meni da skočim isto koji on je Rusi. Sve tako oštro, bre. Nije strašno, a? Je li vredilo snimati te kadrove s dronom? 100%. Ja sam već pustio krv. Meni se baš sviđaju. Koliko smo provali krv iz noja. Ginemo za ovaj YouTube kanal. Fuck. Fuck, bro. Imao sam Conor McGregor moment. Iš čuo krc, jer ja sam ga čuo i ostio. Dobro, znači nije tako strašno, a? Najteži deo su papuče, vrati. Da, brate, papuče su najgore. Da sam u patikama trčao bi ovde. Znaš, nisam li kog oca na plaž da odmaram. Oh, fuck me, bro. Fuck me. Oh. Pokidao sam gaći. Pokidao sam gaći. Ovo mi je jedini šort koji sam ponao. Polako, polako. Vidim samo polako. Oh, fuck. Ostala mi papuče. Stavi ga na taj kamen veliki. Drži papuče. Bro. Bolje s papučama. Nego kako. Oh, nice. I'm safe. Niš ti iz GoPro, ja ću svoju. Dario. Ne, brad. Polako. Oh. Oni kad stanem, lako noga mi ode, razumeš? Polako, polako, polako. Oh, oh. Upao sam ja, polako, jop, samo polako. Zdravo, upadnem u vodu, gubimo snimke. Znači, bez razli smo i prelazili. Samo na male kamenje gledaj, da padaš. Jeja, jeja. Stigli smo. Legit je na sat, rene, ovo se trajalo. I tako su Kristijan i Dario prešli bezbedno preko vode. Znate ljudi šta mi još bezbedno radimo? Surfujemo na internetu. Ja svaki put kad odemo negde, znači nije bitno da li je more ili bilo šta, i uđemo u apartman, prvo što ja pitam koja je šifra za Wi-Fi. Da. Znači nije to malo bitnije i od toga da li imam klimu u sobi ili ne, znači Wi-Fi. Znači internet mi je najbitniji. Nama internet potreban i za posao, a i za uživanje. I zato ćemo danas pričati o našem sponzoru, našem prijatelju kanala Surfshark. Surfshark VPN. Surfshark je VPN koji omogućava privatnost tokom surfovanja po internetu i zaštitu podataka. Maskira vašu IP adresu tako da se vaša lokacija, grad ili država, istorija pretraživanja i download torrenta ne može povezati sa vašim identitetom. Štiti od malvera, znači to su ovom virus i ostale zezancije. Omogućuje pristup stranicama koje su blokirane u vašoj državi. Što znači da ako uzmete VPN, prijavite se na primjer u Americi, onda gledate naše klipove, mi ću imati američke preglede. Pruža pristup jeftinijim cenama na nekim stranicama, recimo kupujete avionske karte ili neke knjige ili tako nešto. Posebno ako putujete da avionom, to je ono jako bitno. Ja, šta je s Netflixom? Znam da ima na Netflixu neke filmove, onako vidim reklame i onda uđem u svoju Netflix aplikaciju i nema. Znači Netflix, iako ga plaćam punom cenom, kao i svi ostali, ima ograničenu listu filmova i serija. I to sve zavisi s koje države pristupamo Netflixu. Koristeći VPN imam pristup svim filmovima koje Netflix možda ponudi i serijama. Nice, znači nisam znala da postoji tako neki određeni deo filmova koje ne možda gledaš, na primjer u Srbiji. Dosta. Bro, znači sad ću gledam Netflix, znači idem. Ćao. Po jednoj ceni pristupa VPN-u možemo pristupiti na neograničen broj uređaja. U teoriji u jednoj porodici, znači svi možete da koristite Surfshark na svim aparatima, telefonima, tabletima i ostalo. I pored svih benefita, nepobedive cene, postoji 30 dana refund, to je znači ako vam se ne sviđa, da posle 30 dana možete dobiti svoje pare nazad. Ukoliko niste zadovoljni, što čisto sumnjam. A brate, ima još nešto. Ako se registrujete putem našeg linka, dobijate 83% popusta. Aha, i prva 3 mjeseca besplatno. A pored toga podržavate naš kanal, mene i Darija i naš kontent koji pravimo i... a i dobijate sve to što vam Surfshark VPN nudil, da? Sve benefite. Evo je jeca, jeba se kupam sa njom. Aj, jeca, da je lakeni, ali ne. Nešto ti poplavo poma, ne hvata se. Nismo čak ni po plaži šetali bosi jer je baš ošto kamenje. I stavio sam papuče pored plaži, kaže jeca, možeš sa GoPro-om da dohvatiš papuče.
Kako su se svidjeli Havaji? Jako, brat. Lepše mi nego svega što smo do sad bijeli. A smo stigli ono na brod u posljednjem trenutku. Da. Ekstra, bilo je fun, bilo je adrenalina, bilo je drona, bilo je vode. Off the hook. Kad bi ja tako god kleknuo za tebe da ti slikam? Bro. Kako se puše lijepo. Nešto. Neće. Oh, nice. Malo funky miriše. Okej. Okay. Bolje, bolje, reverse stanje. Kristijan, kakva je tvoja hrana? Ekstra. Ovaj luk je prelep. God si ti završila, Kristijan, nije ni pojma. Ja sam bio u srednjoj školi kad sam izlazio u klub. Gorio sam sebi. Sići, pregoraj ovo. Sad da nađeš devojku i više ne možeš ići u klubove. Nikad nisam našao devojku u klubu. Našao je negdje drugude. I na kraju ta devojka meni treba da idem u klub. Aaaa. Ja, ne, ne, da je tvoje sestra. Al ti ideš? Pa je i meni isti. I'm too old for this shit, bro. Yeah. Kristijan je rekao, probaj moju majicu, jako će ti dobro stojati. Nemoj izbaciti stomak. A sad normalno, bez stomaka. To mu je normalno. Ovo nije montaž, ovo nisam ja obacio. Ovo actually ide u klubu. Kad sam čuo Rolling Down in the Deep, morao sam da odem iz kluba. Mislim, najveća fora, tad smo stvarno izašli iz kluba. Ovdje nije to za mene, znači ono, nikad nisam ni volao klubove, tako da. Pokušao sam još jednom da vidim da li ih sad volim. Ne, volim ih. Meni je izlaženje u klubovima bilo zanimljivo. Pa tako ne da se 18 godina, to je bilo skoro pre 10 godina. Tako da to je kuka bi jece išla u drugi osnovne. I da bi sad njoj zanimljivo da se 18 godina do drugi osnovne. Ne znam, bilo je i starijih ljudi u klubu. Znači nisam je bio kao neki mator lik u klubu. Ali nekako... Još možda stojiš, brate. Još ti meniš tu papučan. Znam ljudi koji idu štiklama. Ja, god sad pravimo našu žurku, kupili smo hranu, izašla nova epizoda Rick and Morty. Znači šta može biti bolje od Rick and Morty? Hvala ljudi, uradite to. Ljudi, ukoliko se registrujete putem našeg linka u opisu videa, dobijete 83% popusta i 3 mjeseca besplatno, a pored toga podržavate naš kanal i dobijete sve ove benefite što Surfshark VPN pruža. A mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao! Ćao!